ajmo jedna šetnica sa madam Niki. Kaže, baba rešio da se udaje i nađe nekog dedu i kaže, pričaju oni, kaže, dobro, kaže mi, kaže, samo šta imaš od pokretni i nepokretni imovina. Deda razmisli i odgledaj, kaže. E, od pokretne, kaže, imam vilicu, a od nepokretne onu stvar među noge. Pozdrav.